Dakle, sredstva od koridora Srbije su veoma racionalno potrošena. Dakle, mi smo imali sreću da ipak koridori Srbije realno procene ono što se ruši i napušta na potezu Crnokrišta i naravno da je bilo krajnje logično da za ovaj potez čitav sela u Stanišnju napravimo novu školu. Jedan od razloga naravno bilo i to što ovde imamo zemljište, što je to zemljište gde je nekada bila zgrada za učitelje, odnosno pomoćna zgrada koja je praktično odavno nije u funkciji i dobro je poslužila za temelje nove škole. Dakle, uradit ćemo školu sa renoviranom firmom Domtera koja se evo, i ovih dana posebno pokazuje kao odličan izvođač, brz izvođač, s obzirom da je mnogo kuća vezano za poplavljeno područje napravljeno upravo od strane te firme i mi se nadamo da će ove vremenske prilike omogućiti da u nekom razumnom roku od mesec, dva ovde u Stanišćenju praktično otvorimo novu osmogodišnju školu, kao što je rekao direktor, jednu od modernijih koja će biti praktično uopšte na teritoriji naše opštine, ne samo u nekom selu. Nadamo se da ćemo uspjeti da mrežu tih škola održimo u narednom periodu na istom barem nivou, da ne gasimo škole, da će biti dovoljno dece da to funkcioniše za dogledno vreme. I u tom smislu opština je podržala plan školskog odbora škole Dušan Radović, finansijski projekat čitav njihov i nastavljamo dalje s obzirom da smo zamenili u školi Dušan Radović i stolariju, da imamo nameru da napravimo i balon salu, da treba da rešimo problem sa grejanjem koje je važno i zbog prvomajskog cveta. Sve su to, dakle, aktivnosti koje školu Dušan Radović će, nadamo se, već posle sledeće godine svrstati u jednu od modernijih i bolje uređenijih škola. Tako da ja čestitam i direktoru na svemu što je uradio u prethodnom periodu da to bude tako, a izvođačima želim da ih posluži lepo vreme kako bismo mogli da vas okupimo u januaru mesecu, pretpostavljam, da vam pokažemo kako izgleda ta škola koju je projektovala eminentna projektantna kuća, a naravno da će sve to biti pod okriljem direkcije, naravno mi sve radove radimo tako što i nadzor i u tenderske komisije i u kompletnu proceduru nadgleda, prati, kontroliše i pomaže nam direkcije za imovinu i njeni stručnjaci inženjeri. Tako da gospođa Vesna je tu koja je već učestvovala i ona će biti ovde nadzor. Dakle, u toku je sa svim detaljima i projekta i nadam se da će to samo da olakša posao.